Dobar dan svima, da vam poželim dobrodošlicu, da vam se zahvalim članovima upravnog odbora, medijima, navijačima, zaposlenima u Fudbalskom klubu Smederevo. Zahvaljujem se svima što ste došli danas na promociju šefa stručnog štaba, koji znate da je jako bitna stvar za svaki klub. Obavili smo razgovore, rastali se u prijateljskim odnosima sa bivšim šefom Nebojšom Čučićem, kome smo neizmjerno zahvalni za sve što je uradio. Iz poznatih razloga nismo uspjeli da govorimo dalju saradnju i bili smo u potrazi da nađemo čoveka koji ima želju, volju, godine, energiju, da adekvatno zameni i podigne Fudbalski klub Smederevo na neki viši nivo, odnosno nivo koji mu pripada u stvarnosti uz obilje problema koje ima. Ja kao predsjednik kluba dobio sam odobrenje od upravnog odbora da obavim razgovor sa više kandidata, međutim od početka nekako svih u upravnom odboru i da kažem i mene i ljudi, tu nekako je bilo usmjereno ka jednom imenu, to je dobro poznato ime u srpskom futbolu, Ognjen Koroman, koji je na početku futbolske karijere prošao sve što treba da počne, trenerske karijere, sve što treba da prođe jedan trener i nalazi se pred jednim stepenikom koji je jako ozbiljan za njega i on se odlučio vrlo hrabro i vrlo odlučno da uđe u koštac i da pomogne Fudbalskom klubu Smederevu u svim nastojanjima koji su i ciljevima koji su u ovoj sezoni. Naši ciljevi u ovoj sezoni su varirali. Znači, posle lošeg starta bili smo u situaciji da skupljamo bodove. Zatim smo napravili sa Vučićem jednu seriju gde smo osvojili 25 bodova. Kada smo bili 2 boda manje od prvoplasiranog tima, tada su ambicije bile titula, odnosno titula ulazak među 4. Međutim, posle kazne koju smo doživjeli, klub se našao ponovo u nezavidnoj situaciji i bez obzira na ishod svega, klub će tražiti i truditi se da napravi najbolje što može. S obzirom na tu kaznu, mi smo u situaciji da se borimo za opstanak i zaista sam zahvalan Ognjenu Koromanu koji je prihvatio izazov da u takvoj situaciji preuzme klub. Bodovnoj situaciji, naravno. Nadamo se da će nepravda koja nam je učinjena, naravno, ne krivicom Saveza, nego krivicom nekih ljudi iz UEFA koji imaju totalno pogrešnu informaciju o nama i o svemu što se događa, biti ispravljena i da će uspjeti da bude to ispravljeno i da ćemo mnogo lakše posao napraviti našem šefu stručnog štaba i svima nama ovdje u Smederevu. Smederevo neće odustati, borići se do svim silama, do zadnjeg trenutka, za sve, znači i za ispravljanje nepravde i za plasman. Kako god da bude, mi smo uverenje da Smederevo neće ispasti. S tim u vezi, odlučili smo se za korak da dovedemo jednog pravog profesionalca, jednog momka koga dobro svi poznajemo, koji ima pravilan razvoj fudbalski, nije kao neki iz pionira prešao da vodi Manchester United, znači koji ima pravi razvojni put i kome je stalo da radi. S tim u vezi podatak, nije ni pitao kolika mu je plata ili šta Smederevo nudi. Znači, dečko je došao da odradi, želja mu je da živi u Smederevu, iako je živi u Beogradu, iako je hteo da bude, mi smo mislili da će kao većina trenera da živi u Beogradu, da dolazi ovde, ne, želja mu je da oseti grad, da oseti atmosferu. Drugim rečima, pokazuje jednu privrženost 100% svom poslu i svemu onome i ja se nadam da će uspjeti da
da ostvari naše želje i naravno svoje želje. Ne bih dalje ništa predstavljao, reći će verovatno i šef neke svoje, novi šef fudbalskog kluba Smedereva neke svoje stvari. Jednostavno je to, dao bi reč, da kaže koju reč i gospodin Ilija Trujić. Da pozdravim Ognjena, koliko sam shvatio, sigurno da živi u Smederevu, jel? Neko vreme, je tako? Ako sam već tu, treba da živim, naravno. Tako je. Znači, mi smo kao upravni odbor hteli neko zvučno ime, nadam se da smo ga dobili, čovjek koga svi znaju. Tako da, to ime će da privlači i publiku, a nadam se i bodovi. Tako da, ja bih, mi smo prošli put očekivali od Učketa plan i program koji nismo dobili. Znači, to prvo što od Ognjena očekujemo, plan i program za naredni period, počne da priprema, pa dalje. Bar za ovih prvih 14 utakmica, posle ćemo da vidimo. Tako da bi ja jednostavno više volao da čujem Ognjena nego ja da pričam. Pre svega, hteo bih da se zahvalim rukovodstvu kluba što je odlučilo da ja budem šef stručnog štaba Smedereva. I hteo bih vas da pozdravim ovde sve prisutne, kako navijače, tako i novinare i legende kluba, što ste došli u ovolikom broju. Što se tiče mog dolaska ovde, dolazim u jedan veliki klub sa velikom tradicijom. Dolazim u jedan klub kroz koji su defilovali mnogo veliki igrači i dolazim u jedan sportski grad, Smederevo, koji uvek znao da prepozna istinske vrednosti. Dolazim u jedan klub koji ima ozbiljnu armiju navijača i gde je tim više moja obaveza veća da što više sebe dam i da opravdam ukazano poverenje koje je rukovodstvo kluba postavilo ispred mene. Nadam se da ću u narednom periodu, odnosno siguran sam u to, da ću dati svu svoju energiju, snagu, znanje i htenje da ekipu izdignem na veći nivo. Zadatak je postavljen ispred mene, to je da ostanak u prvoj ligi. Mislim da klub Smederevo i navijači koji su u samom vrhu srpskog futbala zaslužuju da gledaju Smederevo protiv naših najvećih klubova, to je Zvezde, Partizana, Vojvodine i ostalih, i sigurno da je Smederevo mesto u samom vrhu srpskog futbala. Ja ću se potruditi, moj prvi korak je da ostanem u prvoj ligi, a nadam se da ćemo i u nekom narednom periodu, to sigurno, da ćemo Smederevo da vratimo u Superligu, tamo gde i pripada i gde mu je mesto. Po svim parametrima koje grad i navijači i klub zaslužuju. Šta mogu još da kažem? Ja sam, da kažem, relativno na početku trenerske karijere, imam neko određeno iskustvo, da kažem, imao sam, da kažem, i tu igračku karijeru, možda i veliku, kako ko gleda na to. Bio sam reprezentativac 50 puta i igrao sam u inostranstvu 15 godina. Sigurno da su me trenirali mnogo veliki treneri i da ću da od svakog trenera nešto, svakog trenera sam nešto naučio i to ću da prenesem na igrače koje budem u budućnosti trenirao. I još jedan interesantan podatak, ja sam rodom sa Pala, a Pale i Smederevo su pobratimljeni gradovi. Tako da tim više negde i ljudska i moralna obaveza je moja da bude sve kako treba. Ajde, možete.